u vazduh. Da, da. Mare... Nemoj još, ajde da nađemo... Čekaj, nemoj da jebati... Pa... Jel da ga dižim ili ne? Pa kako hoće? Pa ali javi pre kako pa, dižiš. Mislim da bolje da ne odemo u položaj. Ostavi ga miniranog tako. Da, okej. I pre što nešto dižete u vazduh, brojite unazad 3, 2, 1 pa onda. Da ne bi izginuli. Ajde, Petre, stup. Evo, dolazi. Vidite, opasnost. Ajmo da ove kuće tu ispred nas 12 sati. Metalni krov. Ajde. Popijem desno. Ja sam iza drveta pokrio. Ne prijeti dejstvo je, ne prijeti dejstvo, mlađe gotovo. Gađe. Tu je negde ispred, na 12 tačno. Ima neku bombu. Imam ja bacač granata, ali ne vidim, ne znam gde da... Furni, sad ću ja da bacim, imam ja bacač. Grenadi je dole na putu. Evo, ako vidite na masu, da ležim kod ove kuće dole. Bacio granatu ja. Je li tamo? Još jedna. Još jedna. Gotove, a? Da, gotove, nešto više. Izvini, tu si igra za 100 metra. Znaš šta, bio si velika meta, jer mi nisiš u pogledu. 57 metra. Izvini, tu si za 57 metra. Izvini, u napravljeniji густ. A evo, brate, mi... У нас потери! Второй! Убит! Gde si, Bane? Dolazim. A jebem ti ovu žicu. Vidim ga, gotovim. Trčim cik-cak. Dolazim, pokrijem. Ja ću s druge strane ove kuće. Da, ovo je gotovo, da. Cel uničtožena! Znači, krećem se u pravcu severoistoka sada, tim putem. Dobro, ja ću desnom stranom puta. Idemo zajedno. Idemo, ja pokrijam tvoju stranu, ti pokrije moju. Dvorište čisto. Ja ću pokrenut tvoju stranu, ti gledaj moju. Čekaj, mislim da vidim nešto na 12 sati, pored puta, samo da pogledam. Pored izborda 12 sati, levo od puta 100 metara. Ne vidim. Jedan sam mali, akar se... Vidim! Dejstvujem. Mato. Ranjen. Šibni pocijeni bacač. Pogodit ću njubor djebu. Nema vez. Uuu, brate. Preletao tačno preko mene. Da. Pada mrak jebota, a? Evo, ja se respavno. Da, još je ranjen. Ostiga, tako možda neko dođe da bi izleći. Pokrijem, idem preko, levo. Da, ranjen je. Vidim još jednog na 11 sati. Gotovi. Cel neutralizovana. Ovo se spremio da me ojedi, ej. Uvatio me na nišan. Ne, mlađe, nisam te čuo. Idemo u ovu kuću ovde, levo.
Dvorište ovo čisto. Ovde je dvorište čisto kod ovih košnica. Plašim je mlađe u kurac. Daj ovo Britu u bradu, čoveče. Plašiš mi, uvijek imam utisak da si ovaj čečenski terorista, jeba. Uvešćemo pravilo da svi moraju da budu obrijani. Ko vojska prava, jeba te. Mlađa ovaj rezervista sa bradom me plaši. Veteran. Veteran. Hoćeš da te plaši, da, me, da te sadim, mlađe, jeba. Spremam. Ovo mi deluje ovdje čisto za sada. Pada mrak, a nemam night vision. Ovo je što je bio ranjen ovdje je iskrvario. Kod mene je još uvijek dan, to onako sviđa. Pa jesu, nego zalazi sunce polako. Pa i meni je dan, ali zalazi sunce. Iza brda zalazi, da. Ajde, idem tu do ove tarabe. Pokrije mađe. Ženje kroz zemljerovasno 100 metra. Ispred nas čisto sve. I ovaj ovdje isto iskrovario. Opa, neko dejstvo, neko dejstvo. Recite te, imam još jednu granatu. Poslao sam, pazi. Gotov. E, dobro. Nemoj više, tu smo mi. Da, vidim. Poslao sam je tamo. Bio je jedan na 10 metara od mene. Sad sam ovaj uvijek ovdje, ako vidite. Evo, Bane, ja sam ovamo. Dolazi. Ste prekontrolisali dvorište? Križenje kroz jedra za 50 metara od nas. Движение кроз 70 метров. Видим едного, видим едного. Готов, мать. Я сам спрямо до действия, понял. Dejstvujem. Šta puče to? RPG, dejstvujem po tanku. Ode još jedan. Šaljem još jedan. Nemam više. Vlada je tank. Sad ću da ga miniram. Čekaj, mlađo, udalji se mlađo. Pazi, mislim da ovaj ima posadu. Ujebat. To su ga ti, a? Da. Hoćeš da ga miniraš? Da, gotove. Ma, da ga miniram, pozdrav i onda suđu. Ušu da suđu njega. Ajde, imam ja... E, nemojte pucati sad u tank, idem ja da ga miniram. Ajde se prigrupišemo samo. Nemojte pucati u njega. Pazi, ko se vrlo nije osvešan. Problem je u tome što ja mogu tamo ovu bombu, ali ono tamo što sam postavio prvo ne mogu. Čekaj. Ovde gotov jedan kod tenka bio. Jeste minirali ovaj tenk je gotov, samo što nije eksplodirao. Negativno. A, vidim te. Jeste minirali taj tank? Mlađe je minirao. Čekaj da gledamo show. Sa bezbrojno da gledam. Ajde, pali.
stao. Bomba nije eksplodirala. Evo ga gori, pazi, sad će municija da eksplodira u njemu. Drugi tank. Drugi tank ću ja, drugi tank ću ja. Drugi tank ću ja, drugi tank ću ja. Onaj gore je zato što sam ja poginuo i onda... Kao da nisam postavio bombu, zbog kada je on... Ajmo, ajmo, drugi tank ću ja, ovdje gori pola sela jeba. Ajmo. Pasta samo na vatru. Vojmel! U, brate, mili, pogled sve gori jeba. Pola sela, čovječ. Stvarno... E, stvarno lepo sela, lepo gore, a? Se osvetlilo s celo selo, evo, to oba nije mrak. Aha. I još ovo, evo. Dižemo ovaj tank u vazduh, može? Idemo prvi. Onaj prvi, evo. Evo, dolazim. A, vidim, vidim. Šta će kontranapad sada, a? O, da li baš otvar namet, da ne bude baš otvar, da se ne bude baš otvar, da se ne bude bavar na okolo, da idem gore. Jeba, to pola sela gori je. Gori, gori, da. Brate, mili video. Show. E, a nebo, a diže se u dim do neba jedno. Aha. Ajmo, stiži se. Lepa sela, lepo gore, a. Evo, dolazi. Odlično mi se, zadatak izvršio, fenomenalno. Gori, a? Gori, gori, da. Znaš kako vas snimat, Petre? Onako gori sve, mi odlazimo iz sela, ide ruske kivna, ona sjajna. Ajmo. Tako ne možeš da ovdje vidiš. Mlađo, ti pod hitu da se obriješ. Jel' jasno? Šta kažeš? Pod hitu da mi se obriješ, nema ću da me plašiš si za svaku čast. Da. Crni stroj. Ponjel! Hvala, dobro izgleda. Možda se tu bacio sa nekim addonom za himnu. Moguće, moguće. Možda iz ovoga Ace Mode-a. Friški patrine. Ajmo, desite. Idemo gore. Jasno, ajde, dolazim. Uzmi u ramionu sliku. U ramionu sliku što ti sliko malo opet. Da, postavit ću odmah. Evo, samo da izgađam selo malo. Aha, gađaš selo, a? Zar ga nisu dovoljno uništili, evo to? Još malo. Hahaha, ajde. Ajmo. Ajmo. Mala pusi ove moje. Ne znam. Ti pravio. Eee, bravo, bravo. Misija završena. Mission complete. Malo šem lučenja.